Dobrodošli nazad na naš kanal. Danas ćete prisustvovati kako pričvršćujemo grede za naš patos koje će nositi naše zidove. Sve jedna greda mora biti sečena po meri, 2,5 metra visine. Moj jedini problem je moja testera nije dovoljno dugačka, moj nož na testeri nije dovoljno dugačak da poseče gredu iz jednog poteza, nego moram seći sa sve 4 strane i onda moram ručno preseći sve to. Nije problem. Ima puno posla, ali nije toliko strašno. Čovjek koji nam doteruje ovaj materijal uvek kaže ja ću vam ostaviti uvek malo duže, pa vi bolje presecite nego da vam zafali. I pravo je čovjek, stvarno nemam šta da kažem. Nastavljamo dalje, sečemo jednom po jednom. Nije baš mukotrpno, ali malo kičma boli, ipak sam ja savijan ovdje čitav dan. Pre nego što nastavim, molim vas zamoliti, ako možete, podelite naš video. Lajkujte i šerujte i pratite nas, stvarno će nam to pomoći. I želim stvarno se zahvalim svima vama koji ostavljate predivne komentare i koji nas podržavate u našem radu. Želeli bi da vidimo i vi kako ćete jednog dana ovako nešto da uradite. Stvarno je jako drugačiji život od onog na koji ste naučili. Drugačiji život i od onog koji smo mi naučili, ali mi to želimo. Ovdje vidite kako postavljam L profile. Sve jedna greda će dobiti L profil. 4 grede će dobiti L profil jedan pored druge. L profili su 4 mm i sve jedna ima po 5 rupa na obe strane. Šrafovima zavrćemo L profile za grede da bi držale bolje, da bi imali bolju sigurnost. Pas je tu, kao i obično. Ne znam kako je ne dosadi više, ne popušta nas nikako. Sad zavrćemo sa druge strane i tako će biti sve jedna da bude gotovo. Ovo stvarno mora biti urađeno precizno, ne sme, greda mora biti ravna sa L profilima, da drži lepo i da se lepo naslanja na gredu koja će nositi. Sve jedna mora biti toliko precizno nameštena da ne gubi ni milimetar nigde. Takvi smo, i supruga i ja. Sve mora biti savršeno, koliko može savršeno biti. Moramo jedan po jedan deo ići i biti kako treba. Jer taj deo, ako ne odradimo kako treba, sljedeći će biti jako veliki problem. Sad ćete vidjeti kako postavljam i drugi L profil koji će biti odmah jedan pored drugog, jedan drugi koji će biti pored ovoga. Ja se nadam da je to ta, nije. Sljedeća je. Puno ih je bilo, više sam zaboravio da vam iskreno kažem. Ali šrafova ima koliko hoćete. Ovo je greda koja će ići jedna pored druge. Mislim L profil koji će ići jedan pored drugog. Šrafova koliko god hoćeš, samo cepaj. Tako nam treba. Evo pogledajte. Tako to treba sve da bude. Nadam se da uživate ovim našim videom. Evo pogledajte još jedan put. Savršeno. Ovdje vidite kako postavljamo grede u patos. Podignuta je nacentrirana tačno po onoj liniji, dole vidite tačno da je linija na gredi i linija na patosu. To je tačna dimenzija gde treba da bude. Zavrćemo te grede sada dole za dno, zavrćemo i za stubove. Ne za stubove, za nosače patosa, za nosače čitave kuće, iskreno. Po 5 šrafova ponovo na svaku gredu, na svaku stranu L profila u stvari. Ova burgija, mislim bušilica, je bila pozajmljena od mog kuma. Kume, izvini, spalio sam je, zna i on. Ali hteo sam da mu kupim novo, neće čovjek ni da čuje. Kaže, samo udri kume, nek si ti meni živ i zdrav. I tako je bilo. Kupio sam bušilicu, odvrtalicu, zavijalicu, kako god hoćete nazove, u Lidlu. Ne znam ni kako se zove, ona je zelena, uvijek zaboravim. Ona nam je kuću napravila. Evo sad vidite iz daljine kako postavljamo tu gredu. Ja ću sad da sednem i da je držim, pošto je dole rupa jedno 3,5 metra. Moja supruga će da priđe, da mi pridrži, da mi pomogne. I pas će da dođe, da mi poliže lice ako može. I onda ću ja početi da zavrćem i tu gredu.
I tako, još jedna greda će još malo biti gotova. Mi smo u 10 minuta ovo sve spakovali što smo radili čitav dan. Nije ni to puno, čitav dan nije mnogo kad pogledaš da koliko je posla određeno. Ipak preciznog posla, ne samo posla. Jer ovo nije lagan posao. Ovo baš mozgom trebaš dobro da razmišljaš. Evo je. Sad ćemo i ovo ovde. Ja sam ovu kuću u glavi 60 puta napravio. Pre nego smo krenuli da je pravim. Imao sam jednu svesku u kojoj sam sve pisao, sve dimenzije, koliko šrafova, koliko ovo, koliko ono, koja je veličina šrafova i svega. Znate li koliko sam puta otvorio tu svesku? Nijedan put. Da mi je sve ostalo u glavi. Tačno sam znao sve što mi treba. Evo sada i ova greda će biti gotova pa da nastavljamo dalje. Ali smo bar nekako našli neku dobru poziciju da sedimo. Nije više stajanje na krivom, nego malo i odmarano. Evo ga, tu stajemo. Sad postavljam ovu gredu na ćošku. Jel vidite kako je sada nameštena ona? A ovde merim da bude tačno 6 metara od početka do kraja, zato što greda koja će ići na vrh ovih greda mora biti 100% kako treba. Mora biti 100% u dimenziji. Znači sve se mora tačno milimetar pomeriti. Šta ću kad smo supruga i ja tako? Želimo bude sve najbolje. Videli ste psa ponovo s nama. Nikad ne popušta. Ovdje vidite kako postavljam, zavrćem ove ogromne šrafove u ovu gredu. To je i dalje još jedna doprinos da se te grede više nikad ne pomeri. Da sve mora biti brutalno sve kako treba. Ovo moram prvo malo zakucati eksere sa strane, vidite ovako, i onda ih podignem i zakucam unutra da bi mogla da prođe direktno, da ne bi promašio. Nekako mi je ovo bio najinteresantniji deo posla, da vam kažem. Jer nekako je 3 različita posla u jednom danu. Nije ono kao što smo postavljali onaj pato sa onim stiroporom. Pa samo jedno isto. Ovde sam bar sekao grede, stavljao profile, zavrtali za patos i onda velikim šrafovima zavrtali sve to. Nekako, što bi rekli, svetlo na kraju tunela. Nekako gledaš unapred da će biti gotovo uskoro. Nekako imaš u glavi, bit će gotovo za 2 sata, 3 sata, 5 sati, ali bar nešto imaš u glavi. Onako kad postavljaš onaj stiropor, misliš da nikad neće završiti. Evo sad zavrćemo ovu gredinu ćošku. Vidite koliki su to šrafovi. To drži kao ništa. Kao niko u stvari, izvinite. To je stvarno neverovatno koliko smo mi ovdje uložili vremena i rada i truda. I šrafova, i vremena, i mozga, i svega. Ponovio sam vremena, baš glupo zvuči. Vremena. Još malo i ovaj dan je završio. Čitav dan smo proveli na ovom, od početka dana do kraja dana. Morali smo stati jedanput da dopunimo bateriju za ovu bušilicu. Za vrtalicu već kako hoćete. Evo ga pas. Ne može se bez nje ništa. Još malo pa je ovaj deo gotov. U sledećem videu postavljamo venac grede koji ide na vrhove ovih grede. Nadam se da ćete uživati u tom videu. Još malo pa je stvarno gotovo. Gladni smo, nismo ništa jeli čitav dan. Žena je već spremna da ide, a ja samo želim da završim ovo. Ne mogu da ostavim posao na pola pa da sutra završavam ili kasnije. Sve se nešto bojim, izvuče mi se dan. Ali, evo ga, i ovo je gotovo. Sad ćete vidjeti kako je sve završeno. Sad ćete vidjeti kako sve izgleda iz tičije perspektive. Pogledajte ovo. Naš rad, naše ruke, naš posao. Neverovatno. Kad gledam ovaj video, opet me neka sreća oko srca, neka toplina uhvati. Hvala vam što ste bili deo i u ovom videu. Nadam se da se vidimo sledeći put. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Uživajte.